trenutno kakvo je stanje? Malo tkanja, malo čilima, malo proizvodnje, malo ovaca. Trenutno nije problem, sasvim sigurno. Ako ga gledamo količinski, ako gledamo da jedna žena koja je u domaćoj radinosti, koja tka neke male komade čilima i koja bi voljela da uzme i da ode u prodavnicu da kupi, onda da kupi predivo za izradu čilima, onda je to problem. Onda je problem jer ne može da kupi originalno predivo, znači ovo što je potrebno za izradu piruskog čilima mora posebno da se i kupi vuna i da se uradi i da se isprede. U prodavnici to nema. Ako ga gledamo tako, onda je sirovina problem za žene koje su samostalne. Za zadrugu nije problem, zato što smo mi kupili u startu recimo 300 kg vune, od 300 kg vune dobili smo 100 kg prediva, sve ostalo je otpalo na vunu koja nije dobra za izradu piruskog čilima. Međutim, mi to nabavljamo isključivo za tkalje koje su u našoj organizaciji, jer je to mukotrpan posao, doći do kvalitetnog prediva. Koliko zapošljavate u ovom trenutku tkalja u vašoj zadruzi? Mi imamo tkalje koje su zapošljene preko zadruge, ali takođe preko udruženja Grlica. Napomenula sam da je Grlica osnova svega ovoga i da je majka, da kažem, damskom srcu, gde najviše radimo preko Grlice, gde naše žene imaju doprinose, poreze i svega, sve ostalo što je potrebno, ali najviše radimo preko nekih projekata gde se javljamo da uradimo određeni posao. Danas se sve svodi na projekat. Kada gledamo i kada se pojedinac javi i kada naručuje čilin koji treba da se uradi za nekoliko meseci, izrada jednog čilima koji je standardne dimenzije, 1,5 puta 2 metra, ne može da se uradi za mesec dana. Znači, to jeste projekat gde vi angažujete tkalju koja će raditi naredna 3 meseca da uradi takav jedan čilim. Nekada smo bile 10, zakon se menjao u APR-u, bilo je usklađivanja sa svim tim i mi smo stalno 8 žena vlasnica ove zadruge koje se brinu o ovom zadrugu, da kažemo, očuvanju piruskog čelimarstva, ali ono što treba da znamo sad i ovaj prostor u kome radimo i sve ovo gde radimo, mi zapravo se ponašamo kao da smo socijalne preduzetnice i jeste, iako je zadruga zanatska, ona jeste socijalna neka zadruga, da tako nazovem, iz razloga što mi ulažemo znanje, ulažemo rad, ne ulažemo mašine, ne ulažemo neke dodatne, ne znam, stvari koje su potrebne da bi se posao razvijao. Kada pričamo o piruskom čelimarstvu, jako je potrebno da onaj ko sluša, da zna da se radi o starom zanatu koji je totalno ručni zanat, za koga nisu potrebne mašine, gde nije potrebno posebno ulaganje, gde je potreban kadar. Znači, za opstanak piruskog čilima je potreban kadar, školovan kadar koji može da radi na očuvanju piruskog čilima. Takav kadar se ne stiče za godinu, dve, on se stiče za 5 godina. A stanje je u Pirotu alarmantno po pitanju očuvanja, jer smo mi smo zapravo došli na ovu jednu jako malu cifru. Ja sam pomenula 20 žena koje tkaju, gde sam rekla da su 10 starije bake. Ima u kući, to sasvim u domaćoj radinosti, neke žene koje divno rade piruske čilime, ali koje rade povremeno, uključuju se ili kad ih pozovemo, koje se bave nekim drugim poslom i ne bave se ozbiljnim ovim poslom o kome mi pričamo. Dakle, najveći problem je sada kadar, ali ne možemo, to je problem sad kako to organizovati. Ranije godina, pre, ne znam, 10 godina, bilo je projekata, bilo je Ministarstvo poljoprivrede, sećam se da je davalo projekte po konkursu gde smo mi mogli da uzmemo 5 ili 10 žena, ili ne znam već kako je to bilo, gde bi obuka trajala od 6 ili godinu dana, gde bi žena koja bi dolazila na obuku bila plaćena
Ona bi bila stimulisana da nauči da izrađuje piruski ćilim na način gde bi ona za 8 sati dnevnog rada, gde bi sedela godinu dana i učila, zapravo dobila jednu minimalnu platu dok boravi u našoj zadruzi, dok troši vreme na izradu. To je način da ona savlada. Nije moguće da mi uradimo obuku gde će žena dolaziti svakog dana 8 sati da radi i da uči. Jer ona dolazi ne da radi, ona ne zna šta da radi, ona dolazi 8 sati da provede i da uči. Danas u ovo vreme nije moguće da žena 8 sati provede negde, da provede mesec dana i 2 i 3 i 6 i više meseci i da se kući vraća bez jednog dinara. Znači, neka je loša ekonomska situacija gde to niko sebi ne može dozvoliti. Tu bi trebalo da se urade podsticajne mere, vrlo ozbiljne zakonske mere od strane države, gde će se to preneti na lokalne samouprave i gde može to da se ostvari. Sada kad pričamo o pirskom ćilimarstvu, ovo što pričam, ovo se uopšte odnosi na sve stare i umetničke zanate koje uopšte u svetu postoje i koje kod nas u državi. I ovo što pričam, to nije ništa novo. To ljudi i u ministarstvima, i u državnim organima, i u lokalnoj samoupravi, i uopšte narod, najobičnijeg posmatrača i prolaznika da pitate o opstanku piruskog ćilimarstva ili uopšte o tim zanatima da ga pitate, on će vama da kaže jer on puno zna. Zna da je to ručno, da je to teško, da je potrebno puno vremena za izradu kvalitetnog proizvoda. Jer mi pričamo o kvalitetnom proizvodu. Ne pričamo o onome da neko nešto nauči da tka i sada da uradi proizvod koji je tkanje i gde je možda šara piruskog ćilima koja liči na šaru piruskog ćilima, ali gde se pojavljuje kabas proizvod ili gde se pojavljuje proizvod sa hiljadu nekih grešaka. Dakle, potrebno je 5 godina stalnog rada, ne od nekoliko sati. Kad vi sednete i kad počnete da tkate ćilim ili uopšte u tom zanatu kad sednete, 3-4 sata, to prođe za čas. Dok se vi okrenete, već je prošlo radno vreme, a vi ništa niste uradili. Ako se mesec dana radi, ili ako se uradi 80 cm kvadratnih i to uradi žena majstorica koja napamet zna da radi šare, možete li da zamislite koliko je onda potrebno vremena jednoj ženi koja je početnica, koja je tek došla. Ima žena, znači postoji u Pirotu jedan krug, da kažem, devojaka i žena koja bi volala da se uključe u ovaj posao, međutim, odustaju onog trenutka kad shvate da bi morale da provedu toliko vremena da bi savladale ovaj zanat, a da za to vreme kuće ne ponesu ni jedan dinar. Znači, tu je sad raskorak. Gde naći novac za obuku i kako zapravo podići ne samo i kvalitet i izradu u ćilima, nego kako i cena je problematična. Mi recimo za 1 m2 imamo 400 evra. To je cena. Ta cena je jako mala. Kada gledate od te jedne cene, ćilimarka negde oko 200 evra može da ponese kući kao zaradu. Ostalo je porez, doprinos, ne znam, troškovi poslovanja koji idu sve u jednom predmetu. To je jako malo para. Za 200 evra koliko je plata, žena će otići i zaposliće se u trgovinu gde neće uopšte razmišljati o šari, neće uopšte da se muči i da je bole leđa. Poznato je da se piruski ćilim radi prstima, da se oči i prsti dogovaraju i da postoji ta jedna mala tupica za izradu. Sedi se nisko, oči su uvek napregnute, leđa su, tako reći, povijena i žena koja tka ćilim mora da bude totalno zdrava, mora da bude pozitivna, sa pozitivnom energijom, to je kreativni rad. Mora da ima umetničku dušu i gen da bi mogla sve to da shvati i da radi. Piruski ćilim nije ništa drugo, no jedna matematika. I misterija i matematika. Svaka šara ima svoju dimenziju. Ta dimenzija na gotovom predmetu se crta, odnosno meri se u centimetrima. Ali mi imamo samo žice, mi nemamo ništa. Znači, mi pretvaramo centimetre u broj žica
I onda tako nastaju šare. Ali tu nije jedna šara, pa vi da brinete o jednoj šari koja se sad rađa ili koja se sklapa. Vi iz jedne šare ulazite u drugu, u treću. Znači, pirotski ćilim jeste misterija, ne samo po legendi o značenju šara, o energiji šara, nego je jedna misterija da se on zapravo savlada. Težak je to posao koji kada se nauči, postoje lagan. A sve šare učimo na pamet da radimo po principu kao što se uče slova da bi se pisalo i da bi se čitalo. Tako mi šare radimo na pamet, jer iz jedne šare izilaze ornamenti koji se prepliču i koji se prepoznaju u nekoj drugoj šari. Dakle, vrlo, vrlo je ozbiljna ova stvar oko očuvanja pirotskog ćilimarstva i oko očuvanja ovih zanata koji su jako važni. U pirotskom ćilimarstvu je zapravo identitet ne samo Pirota i Piroćanaca, to je davno prešlo granice. Pirotski ćilim je sada prepoznatljiv, ne samo sada, od uvek je prepoznatljiv proizvod po kome se Srbija prepoznaje u svetu.